Idemo novu priču za ovu nedelju. Idemo možda od nekih jednostavnijih stvari malo da krenemo, da vas previše ne zamaram. Danas sam veo se polako prilično iznenadio kad sam gledajući dnevnik primetio da je u Beogradu u toku nekakva konferencija o COVID-19. I prvo što mi je palo na pamet je li to je bilo da zašto baš Beograd? Od toliko silnih lokacija u svetu, baš mi smo odabrani da se ovde održi konferencija o toj boleštini. Pa znate, opet, s druge strane, kad razmislim, mi smo bili u nekakvom prioritetu. Znate, mi smo prvi dobili vakcine, mi smo prvi oborili rekorde u broju vakcinisanih. Znate, bile su kineske, bile su ruske, pa su onda počele da dolaze i ove zapadne, i Astra, i Pfizer. Jedino nam je falila ona Johnson, Jensen ili kako li se već zove, ali nije ni bitno, sve to isto i onako. Znači da se ovde neke bitne stvari ipak događaju po pitanju tih mikrobioloških igrarija i trebalo bi obratiti pažnju na to malo šta se tu dešava. Posle svih ovih priča o nekakvim laboratorijama koje se nalaze tu u Srbiji, jedino što je izvesno za sada, koliko vidim, to je ta u Nišu laboratorija koju jesu Amerikanci otvorili i tačno se zna sa kojim ciljem i svrhom. Ono što je meni negde generalno sumnjivo, meni je sumnjivo ovde u Beogradu taj naučno-tehnološki park. Jel ne zaboravite da je taj naučno-tehnološki park pionir u svemu, da je prva 5G mreža puštena u rad upravo u naučno-tehnološkom parku i to još pre 2 godine, znači kad većina ljudi nije ni sanjala o 5G, a kamoli znala da tako nešto i postoji. Znači, šta da kažemo, napredno, zaista napredno. Ja sam to mogao i da očekujem, jeli, od ovako jedne napredne vlasti, da ćemo mi imati upliv u te neke velike događaje, da tako kažem, poput ovog kongresa danas, konferencije ili kako oni to već nazivaju. Znači, to je danas bilo, da li se nastavlja sutra, ne znam. Verovatno će biti i sutra neki drugi deo, pa će tu neki razni doktori, profesori i tako dalje da unisono pričaju svoje priče, koje će imati za cilj jednu istu stvar, a to je da nas uvedi da govno miriše. Sad, pošto mi više nismo toliko naivni, pošto smo se nagutali raznih priča, laži i tako dalje, ja mislim da to sada će biti u sledećem nekom koraku koji oni već vidim da predviđaju. Već oni određuju i sezone, znate, danas je neko od njih lupio, kaže imat ćemo jesenje zimsku sezonu i prolećnu letnju sezonu. Kao da je moda u pitanju, znate, sad kao garderoba. Znači, imate sad varijantu za jesen zima i varijanta za proleće leto, tako je to nekad bilo podeljeno, ne znam da li se i dalje tako deli u modnim tim krugovima, ali ovo je otprilike da ćemo imati sada i novi model, za svaku sezonu ćemo imati novi model COVID-a. Sad, ono što mi treba da uradimo to je da i dalje ne pristajemo, ni nešto, ne pristati pre svega na laž. Znači, laž može, kao što sam već jednom ranije pričao, laž može da živi samo na čoveku. Bez čoveka laž ne može da postoji. Laž je parazit, znate. A istina postoji. Istina u ovom metru u kojem mi živimo, istina postoji stalno. Laž ne. Laž se montira i organizuje i usađuje u ljude i onda se ti ljudi prisiljavaju na razno razne načine ili privole ili prisile da tu laž šire dalje. Ono što mi moramo da shvatimo jeste da mi ne smemo da učestvujemo u tome ni u kom slučaju. Znate, prete nam glađu.
Videli ste, ako ste videli danas one scene iz Francuske gde je ona otemačina ulja, koja je potpuno identična slici koju ste mogli da vidite u vreme Miloševića o onome otimačini hleba na Terazijama. Potpuno identična slika gde se stari ljudi biju jedni s drugima da bi se dokopali što više flaša ulja. Strašno je, mislim, kome god da se dešava, strašno je, verujte mi. Problem je toga što sam ja oduvek pričao o ovom zapadu, ako neko dođe glavi, to će biti njihova sopstvena gordost. I oni su bili toliko sigurni u sebe i oni su toliko bili uvereni da tako nešto, kao što su gledali 90. godina tamo sa tim hlebom na Terazijama, da to njima nikada ne može da se desi. Jer su oni jedna bogata, razvijena, kulturna, civilizovana zemlja, a mi smo jedni tamo divljaci koji žive negde na Balkanu tamo, koji još žive u vremenu Turaka i tako dalje. E pa vidite sada, draga gospodo, Francuska, da je ta nesreća i do vas stigla. E, a sad ćemo da vidimo šta ćemo mi ovde s ovim našima. Pošto ja znam da moj doktor Neša voli kad ja malo se upletem u politiku, pa malo čačnem neke osobe, meni sad posebno para uši ova gospođa doktorka Danica Grojičić. Znate, ona opet prodaje svoju najprodavaniju priču o osiromašenom uraniju. Pritom, pazite, pritom se uopšte ne bavi drugim otrovima. Znači, nije tačno da je osiromašeni uranijum uzročnik svih karcinoma u ovoj državi. Ne, daleko od toga. Znate, kod nas, prvo evo, ako ćemo za bombardovanje, samo ako ćemo za bombardovanje, prvo nikada nigde nije pomenula koliko ja znam piralen. Znači, to je ono ulje koje služi za hlađenje transformatora, koje je izuzetno otrovno, jedna mala količina tog ulja koja dospe u zemlju, dospeva u vodotokove i može da zagadi neverovatne količine vode. Bombardujući elektropostrojenja, velike trafostanice i tako dalje, gomile tog piralena su iscurile, praktično otišle u zemlju i dospele naravno do tih vodotokova. I to je sad ta neka voda koja je zagađena, koju mi imamo prilike i da pijemo. Ja do duše uredno pijem samo vodu filtriranu iz ovih ruskih bokala, tako da jednostavno kažem, mada evo sad vidim da ponestaje tih filtera, jer verovatno je problem oko uvoza Rusija, Srbije i tako dalje. Kao što ste videli, i avioni više ne lete nego što lete zbog tih lažnih dojava i tako dalje, ali o tom potom. Znači, ajde se vratim malo na doktorku Danu. Ona mi je onako omiljeni lik od svih SNS-ovaca novopečenih. Znači, ne pominje piralen nigde, ne pominje gorivo avionsko koje je prosipano u ogromnim količinama. Znači, nemoj da se lažemo, bilo je, ako nismo oborili dovoljan broj aviona, mnogo njih smo ranili. Znači, mnogo njih su bili oštećeni i morali su da računaju na prinudno sletanje negde tamo van granica Srbije, da li u Bosni, Hrvatskoj ili već gde. I oni su, oni moraju jednostavno pre prinudnog sletanja moraju da isprazne rezervoare, jer to može da, i naravno da izbace bojevi teret, višeg bojevog tereta, tako da oni su to otrovno gorivo ispuštali iznad Srbije. Sve je to dospelo u naše oranice, znate. I sve to negde i dalje stoji i čuči, znate, i čeka da neko konzumira. A onda taj neko ko konzumira, onda on dođe kod doktorke Dane u nadi da će ona da učini čudo sa njenim X i gamma noževima. A ja koliko vidim, ona se u zadnje vreme ne bavi svojim poslom, odnosno ne voli preterano se meša u svoj posao, ili ima sada važnija posla, ili sad je ona jedan budući političar i možda i budući ministar zdravlja, nemojte to smetnuti sa uma. A opet da ne govorim, sad kažem o onim otrovima koji su prisutni non stop na našim njivama, počevši od ovog čuvenog totala, kako ga kod nas zovu, odnosno tog Monsantovog otrova, pa do recimo jedne informacije koju sam ja pre godinu ili nešto više možda saznao, da se karbofuran, koji je inače bojni otrov,
ilegalno uvozi, odnosno švercuje u Srbiju i da se koristi isto kao pesticid, insekticid, sad nisam siguran šta je, za koja je njegova namena, ali se uglavnom prska po našim njivama. Znate, a to je nešto što će opet u lancu ishrane doći, pa da to, kaže, pa mi to jeste, prskamo mi taj total, ali to je samo, da vam kažem, to je samo za soju i za kukuruz koji se koristi za stočnu ishranu. Pa naravno, ta stoka će da jede to, a onda ćemo mi to da pijemo, to mleko, onda ćemo mi da jedemo to meso i tako dalje, slaninice i ostalo, koje su pune tih otrova. Znate. Tako da, otrova ima na svakom koraku. Da ne kažem, pogledajte malo one sajtove koji se bave zagađenjem vazduha, vidite da smo u zadnje vreme najzagađeniji grad, vrlo često budemo najzagađeniji grad na svetu. Znači, skoro sam čuo da smo ušli čak i u onu ljubičastu zonu gde ono slabo ko ikada ulazi. Znači, ako smo ušli u tu ljubičastu zonu, pa i zapitajmo se od čega. Šta se tu dešava? Šta je to što truje toliko Beograd? Ne može to više da bude ni Obrenovac, ne može da bude ni Kostolac, ne može da bude ni Smederevo, niti bilo šta od toga, znate. Ali ono što je najinteresantnije ovaj sveži događaj koji je bio pre nekih nedelju dana se dogodio, to je ta čuvena žuta kiša koja je navodno pesak iz Sahare. Jest pesak, ali taj pesak je nešto mnogo se lepi na magnete. Tako da, ta cela priča meni pada u vodu o pesku iz Sahare. Ja sam siguran 100% da kad bi sa čak jakim magnetom otišao u Saharu, da se ništa od tog peska ne bi zalepilo na taj magnet. A ovde kako koja kola, malo ogulite sa kola, ima ih još neopranih, uzmite sami pa proverite, imate, izađete na ulicu, vidite koja su kola neoprana, malo skinite sa nekom karticom toga i ponesite magnet sa sobom i vidjet ćete da magnet vuče te žute čestice, da ih lepi. Jedna od mojih teorija, možda nisam u pravu, ali meni to tako smrdi, da je to doza grafena za one koji nisu primili vakcinu. Znate, ako vi imate nešto što ima ta svojstva, znači gledao sam i onaj klip koji je neko snimio na komadu papira, je zastrugao dovoljnu količinu toga na beli papir A4 i onda je s donje strane prevlačio taj magnet i tačno se vidi kako se kreće ta masa, to onako kako on pomera magnet i jednostavno to meni dokazuje da to nisu čista posla, znate. I sad, znate šta je interesantno? Interesantno da je prošlo već koliko, recimo nedelju dana, možda čak i malo više od te kiše, mi od tada nismo imali ni kap kiše da je pala. Znači, da bi se mi očistili od toga, nama treba jedan dobar pljusak, onako, da to sve skine, da gurne u tu kišnu kanalizaciju i da to odvuče za prvo vreme u Dunav. Dobro, zagadit ćemo Dunav, pa sad, ajde, šta se sve u taj Dunav izliva, ovo će još i biti najmanja šteta, ajde da tako kažemo. Ali, pre svega, moramo da očistimo to iz Beograda, moramo to da izbacimo iz grada. Znate, jel to, ako bude tu, to će da polako sa tih kola, pogotovo neopranih, polako će to da se guli, polako će da pada na kolovoz i svaka kola kad prođe, ona će da podigne to, vi prolazite tuda, šetate ili idete na posao, vraćate se iz posla, idete na pijacu ili već kako gde, kako ko, i vi ćete da udišete. Vi ćete to da udišete. A onda, vi kad se nadišete toga, pa napunite lepo pluća, onda će lepo taj grafen da krene da se raspoređuje kuda treba. Oni su pošto poto rešili da idu na taj, na taj projekat veštačke inteligencije u svom, ja pod tim podrazumevam jedan kompletan projekat koji podrazumeva i tu dehumanizaciju ljudi koji će, kao što sam opet, kažem, pričao pre godinu i više dana, možda čak i još malo pa dve godine, da će svaki čovek biti pretvoren u klaster jednog velikog svetskog računara. Znate, kad bi ono pogledali, negde sam naišao i na podatke, koliko jedna ljudska ćelija može da pohrani podataka, pa nema tog hard diska koji toliko može da pohrani. Znate, mislim, to je prosto neverovatno, ali je tako. Znate, pre 20 godina, kada se pričalo o tome, kada se govorilo o tome da će doći dan
kada više Murav zakon ne bude važio. Znači, Murav zakon je govorio da će svake dve godine da se procesorska snaga u računarima udvostručuje. E, znači, mi smo sad već zakucani u tom Murovom zakonu, oni kao tu još nešto izvlače, nešto pumpaju te procesorske te procesore i uopšte tu tehnologiju koja je toliko već usitnjena da ne mogu sitnije i jednostavno tu je stalo. E, onda su oni rekli kad dođemo do kraja toga, onda ćemo preći na bioračunare. A bioračunari će biti to da ćemo mi neko živo tkivo da uzgajamo u laboratorijskim uslovima, pa ćemo to živo tkivo da koristimo kao memorijski prostor ili procesorsku tu neku funkciju da ima i tako dalje. E sad, šta se događa? Verovatno su umeđu vremenu shvatili da ne moraju da uzgajaju ništa i da rade bilo šta kad imaju već 7 milijardi hard diskova koji šetaju okolo i mogu da posluže za tu svrhu. Tako da su samo tražili način kako da to sprovedu. Grafen se ispostavilo kao nešto što je idealna stvar i nešto što će rešiti problem. E sad, da vidimo kako će to da sve se odvija nadalje, ali ono što ja sam do sada negde uspeo da saznam i da se informišem i tako dalje, taj grafen najbolje deluje ako je ubrizgan, znači u meso, i ako on uđe u krvotok. To u plućima N-acetilcistein to izbacuje. Znači N-acetilcistein uzimajte ujutru po jednu kapsulu i to ćete da očistite vrlo brzo. Tako da to nije pouzdan način, ali bolje išta nego ništa. Znači to je njihov rezon u ovom trenutku. Znači oni će tu nešto kao pokušati ovo ono, ali da se sad vratim na priču od koje sam krenuo, gospođo Danice, gospođo doktorka, molim vas, pozabavite se malo i tim problemima. Dajte nam recite otkud taj grafen u tim preparatima koje je 50% Srba primilo i recite nam šta taj grafen konkretno radi u tim preparatima. Odgovorite nam na to pitanje. Ne interesuje nas šta radi osiromašeni uranijum. On je prošlost. Samo ako hoćete, podsjetit ću vas da su ruski specijalci za razminiranje dolazili ovde i boravili tu, čini mi se, dve godine i da su dobar deo tih projektila izvadili iz zemlje, bar oni koji su bili bliže površini. Oni koji su dublje, oni ne mogu više mnogo ni da naškode direktno čoveku, jedino mogu vremenom opet, kažem, da dospevaju do tih podvodnih podzemnih tokova i da kroz tu vodu uđu u lanac ishrane naš. E sad, ja vas molim takođe da se pozabavite zagađenjem vazduha u Beogradu. Zato što jednostavno moramo znati odakle to dolazi. Mi ne znamo još uvek odakle to dolazi. A to su takve količine, shvatate. Ako uzmemo neki tamo Mumbai ili Karači ili ne znam ja koje gradovi su se takmiče sa Beogradom u toj zagađenosti, ako uzmemo bilo koji od tih gradova, vidite, ti gradovi su vrlo zagađeni ili imaju užasnu prljavu industriju. Beograd nema, u gradu Beogradu nema prljave industrije, da se ne lažemo. Mi imamo te dve termoelektrane, od kojih je Kostolac već ima te uređaje za desumporizaciju lignita, ovi se sad rade u Obrenovcu, ali primetio sam i pratim redovno te oblake tog sumpor dioksida, pošto je za mene to ključna stvar, sumpor dioksid je najopasniji, on razara pluća. I taj sumpor dioksid se uvek pušta u atmosferu kad su vetrovi takvi da gura prema zapadu. Možda je to slučajno, a možda i nije slučajno, znači kad gura prema zapadu, oni ga onda ispuštaju prema vazduhu, ali za Boga ljudi, Obrenovac je najugroženiji, jer je Obrenovac blizu tenta i Obrenovac je non stop u gustom oblaku tih otrova. Tako da moramo porazmisliti i o tome i moramo se konačno pozabaviti tim trovanjem da vidimo šta smo i gde smo i šta možemo da preduzmemo po tom pitanju.
nemojte zabijati glavu u pesak. Nemojte nam pričati priče i nemojte nas lagati više. Jer dosta ste nas lagali. Zaista ste ovog puta preterali. Znate. Jer vi do te mere idete. Vi ste zgazili ustav. Vi zakone više ne poštujete. Tužilaštvo ove zemlje, ja ne znam čemu služi. Služi da gura u fioku predmete dok ne zastare. Pa su svi veliki kriminalci koji su oštetili za ogromne pare ovu državu pušteni, računajući i Miškoviće. Pre skoro, ne znam kad je bilo. Ali znači oni su oslobođeni krivice. Svi ti mafijaši i to, znači svi oni dođu do trenutka kad je predmet zastareo, jednostavno ih puste da idu gde hoće i kako hoće. Pa nemojte to raditi za Boga miloga. Bar se pretvarajte da nešto radite. Znate, evo, i cela ova priča, od dvogodišnja ova priča sa ovom boleštinom, to ljudi pogrešno postavljaju, shvate. Znate, oni su raznorazne tužbe već predavali na tu temu. Ja bih predao samo jednu tužbu. Samo jednu. Ali kako bi glasila? Masovno ubistvo i masovno ubistvo u pokušaju. Već ima dovoljno dokaza za to da tako nešto može da se potkrepi. Znači ima naučnih radova koji to potvrđuju, da je to masovno ubistvo, da je to planirano. A sada, otkrivanjem ovih 30 laboratorija u Ukrajini i mogućim razotkrivanjem srpskog uticaja u svemu tome, ja nisam siguran da bi mi prošli u celoj toj priči bez posledica. A mi smo, i to ću vas podsjetiti, ogromne pare povukli a konto toga što smo učestvovali u ovom projektu na način koji je tražen od nas. Znači, traženo je od nas da učestvujemo u tome i za uzvrat ćemo moći da povučemo nekakva sredstva sa nekog računa koji se nalazi tamo daleko. I sve ovo što je čime se hvali sada ova vladajuća stranka i njeni sateliti, sve to što je urađeno, vi saberite sve te cifre i pustite to krediti. Pustite krediti, ajde, nemojte voz da gledate. Gledajte samo koliko je isplaćeno para građanima, minimalaca, koliko je poslodavcima koji su pretrpeli štetu, slobodnim umetnicima, ovome, onome, penzionerima i tako dalje. Samo saberite te cifre pa ćete vidjeti da tih para u budžetu nema. Da će to prevazići budžet ove države. Ja sam siguran u to. A gde su ostale investicije s kojima se oni hvale? E, pa to je upravo od tog novca koji više nije kredit. To je novac koji se ne vraća, jer ste vi odradili to. Vi ste dobili projektni zadatak, odradili ste ga dobro i onda, naravno, dobijate nagradu za to. To tako funkcioniše, to je trgovina. S tim što je ovde bila trgovina sa živim ljudima i njihovim zdravljem. Prema tome, to je jedna od stvari koja mora da se rešava. Rekao sam vam, ako dočekamo proleće, a evo ga, krenulo je proleće, i ništa ne uradimo, teško nama. I zapamtite ovo, pustit će sad će oni malo, bit će trećeg izbori, malo će da se preganjaju oko formiranja vlade, ovaj će s ovim, onaj će s onim, ovaj neće s ovim, pa onda onaj neće s onim, pa onda ovo ono, malo će tu da se igraju, malo ping-ponga, da se zabavi narod o svom jadu, a onda će, kad konačno to sve zaokruže i kad naprave ono što se od početka zna ko će biti, gde će biti i šta će biti, e, onda će doći katastrofa. Ja cenim da će to biti posle Vaskrsa, da će to biti negde 1. maj ili tu negde taj početak maja i tako dalje. Vidjet ćemo šta će biti, daj Bože da nisam u pravu, ali opet vam ponavljam, ljudi, imajte hrane bar za 15-20 dana u kući. Poslušajte me, molim vas, jeste to sve košta, ali nije, možete jeftine stvari da kupite koje će vas spasti gladi. I imajte 50 litara po glavi čoveka u domaćinstvu, imajte u nekim flašama, u nečemu, shvatate, nije bitno. Menjajte vodu često ako ne možete drugačije, a ako ne menjate vodu, onda kupite bokal neki taj koji filtrira vodu, pa ćete pre
nego što popijete tu vodu da je isfiltrirate i to će biti sasvim dovoljno da vas ta voda ne poremeti. Zdravstveno, mislim. E, a sad imam i za Vesića jedno pitanje, pošto je on glavni ovde gradonačelnik, pošto je glavni gradonačelnik u stvari zamenik Vesićev, oni su tu negde neku rokadu izvršili, pa ovaj jedan je glavni, a ovaj drugi je samo za povremeno slikanje. Ja ću Vesiću da postavim jedno pitanje. Pošto se on stalno hvali kako je Beograd sada grad 22. veka, kako ima sad kule staklene i betonske koje svaki grad ima u Evropi i u svetu, ozbiljan. Znači ništa to oni nisu novo napravili. I sad kao oni privlače u Beograd turiste, to će sad turisti da vole da vide i tako dalje i to. Nema to veze. Zna se zašto dolaze ovde turisti i ti turisti dolaze uglavnom iz Hrvatske i Slovenije, zato što je ovde jeftin seks. Znate, oni odu na splavove tamo i nađu te... Ne mogu da kažem, mislim... Grozim se cele te priče, shvatite, ti narkotici i ta prostitucija po tim splavovima, toga mi je već preko glave. Znači, Vesiću, dolaze ti turisti, ali zbog toga, a ne zbog tvojih staklenih kula. Imaj to u vidu. A ti ne rešavaš ključni problem ovog grada. Niti pominješ da imaš nameru da ga rešiš. A to je parkiranje. Reši Vesiću parkiranje. To zanima ljude ovog grada. Nigde više u Beogradu. Nije više samo ni uži, širi centar, nego je čak i po periferiji problem postalo parkiranje. To rešava i Vesiću. Kad to rešiš, skinuću ti kapu. A nećeš rešiti zašto? Zato što se vrši pritisak da se to ne reši. Jer onda više gube smisao i ovo govno Sokolovo i ovi svi uređaji koje ste podmetnuli po gradu da snimaju nepropisno parkirana vozila i neregistrovana vozila. Znači isto to govno Sokolovo može da snimi čak i moju nalepnicu na šofer šajbni i da vidi da mi je kola, da mi je auto neregistrovan i da mi naplati kaznu jer sam parkirao neregistrovano mesto, parkirao neregistrovan auto na mesto predviđeno za registrovane automobile. Pa da li ste vi normalni ljudi? Da li vi mislite da će to ovaj narod da trpi još dugo? Znači jednom će nešto da se dogodi što će preliti kap u čaši. Nemojte se igrati više. I vas upozoravam. Narodu sam rekao šta sam imao narodu. Kažem, sad kažem vama. Pazite šta radite. Blizu ste ivice. Blizu ste ponora. Strovali ćete se u provaliju, a da nećete ni znati. Pa zar mislite da ovi Francuzi što se danas biju za ulje, da su oni juče znali da će se biti tući za ulje danas? Nisu znali. E tako ni vi ne znate ništa. Mislite da sve znate, mislite da sve držite pod kontrolom, ali znate kako se lako ta kontrola izmakne. Vrlo lako. A vi ćete biti prvi na udaru. Vi koji ste front line sada ove vlasti. Znači, uzmite se u pamet, slušajte malo šta vam narod priča i pokušajte da rešite neki ozbiljan problem. Mene staklene kule ne zanimaju. Staklene kule koje su mi sakrile pogled na Kalemegdan sa Brankovog mosta i sa Gazele. Znači, sa Gazele se više ne vidi Kalemegdan. Ne mogu da ga vidim. Znači, te kule me ne zanimaju ama baš ni malo. Ovo nije moj Beograd. Ovo nije Beograd u kojem sam ja rođen i ovo nije Beograd u kojem sam ja odrastao. Ovo je neki Beograd koji ja ne prepoznajem uopšte. Ovo je grad bez duše. A vi ste ga takvim napravili. Čuvajte se. Prijateljski vam savjetujem. Svima sve najbolje od gospoda i do slušanja iduće nedelje.